Mi smo tu da pomognemo, mi smo tu da izlečimo, mi smo tu da budemo i uz njihove porodice, ali više od svega, mi smo tu da pokažemo da svaki pripadnik bezbednostnih snaga naše zemlje zaslužuje i posebnu pažnju, zaslužuje i posebno poštovanje i da zdravstvene institucije kakav je VMA ume da prihvati i da razume, a samim tim i da ispoštuje određene specifičnosti koje imaju pripadnici bezbednostnih snaga i problema sa kojima se oni suočavaju. Vojno zdravstvo je otvoreno i za civile, otvoreno za sve pripadnike bezbednostnih snaga. Svaki lekar na VMA, svaki zdravstveni radnik na VMA daće sve od sebe da po najvišim svetskim standardima pomogne onome kome je pomoć potrebna.